kraj života, sva pitanja koje je sebi postavljao čekajući pred vratima zakona čitavog života, slivaju se u jedno jedino koje do tada nije postavio vrataru i on mu maše jer više ne može da ispravi svoje zgrčeno telo. Vratar mora duboko da se nagne nad njim, da bi ga ovaj još uopšte čuo. Šta još hoće? Ti si nesajašni! Gospodin je sigurno žurio prema nekom cilju. Da, da, da. E, baš tako kako kaže. Znači, išao, odnosno, žurim ja tako prema nekom cilju. Pa ja sam, znate, to je bila žurba, razumete, postizavanje. Ja sam žurio u cilju postizavanja. E, da, to sam baš htio da kažem. Znači, žurio sam ja tako prema cilju. A taj cilj ste sami izabrali, jel tako? Da. Pa tako, pa kažete da tako. Da, da, žurim ja tako prema cilju, sasvim svesno, sasvim svesno. I koji sam sam izabrao. Činim ja tako najobičnije putem napretka žurim u cilju postizavanja, kad odjednom... Tukli su vas. Ište ne znam. Šta, potencijal moje slobode ostaje netaknut. Mislim, šta, ja nisam ništa preduzimao, nisam prstom maknuo, nisam ništa, nikakav izbor vršio. Mogli ste primjeti, sedeo, evo, mislim, možda sam se ja malo pridigao, ali pridizanje se ne računa kao ustajanje. Mislim, molim vas sve, gospodin, molim vas, nemojte. Ova vrata ne nerviraju. Nemojte, molim vas. Žao mi je, gospodine, što ne pazite na očuvanje kruga svoje unutrašnje slobode. Molim vas, smirite se, molim vas, nemojte pucati, pa nemojte. Nemojte, molim vas. A to je moguće, da? Ne, moguće. Ne, mislim. Dobro, imamo neko cveće. Ajde, vi prvi. Dragi! Pošto? Poštovani! Bolje, dragi. Bolje, dragi, slabo se izražavam. Mi smo došli da vas zamolimo da nam oprostiš. Šta da nam oprostiš? Što smo bili. Što smo bili. Što smo uopšte. Što smo uopšte, ako smo išta u životu. I sve ono što smo znali. Sve ono što smo znali, što nismo znali. Ako uopšte ima nečeg. Ako ima nečeg što smo znali... Samo što niko neće mi ne smeti. There is no reality.